Cilj moje akcije je da pomognem djecu u Palestini i da moja limunada bude u flašama i u marketima i da mogu pomoći još više. Ja sam Afan Mult, imam 10 godina. Tužan sam jer želim da i oni imaju mir kao i ja. Zato radim ovo da znaju da nisu sami. Razmišljao sam kako da kvalitetno provedem raspust i da zaradim nešto novca za sebe i za svoju porodicu. Limunada mi je pala na pamet i kasnije se razvila ideja da pomažem djecu u Gazi, na što sam najviše ponosan. Zato što oni nemaju ništa, ja želim bar malo da im pomognem. Kad prodam limunadu, srcem bude puno, jer možda baš taj dan ne budu gladni. Većina se iznenadi, neki čak i zaplaču, a neki se samo nasmiju i kažu da su ponosni. To mi više znači nego novac. Ako svi damo bar malo, možemo puno pomoći. A ja se nadam da će moja limunada biti svuda pa da mogu pomoći još više.